Današnja tema je malo ozbiljnija, ajde tako da kažem, zato što ne znam da li će ovo interesovati mlađu publiku, nisam baš sigurna. Ako vas ne bude interesovalo, onda ono kao promenite YouTube kanal. Tako da kažem, uglavnom, htjela sam da pričam o porodici, o vrednosti porodice, o tome kako u 21. veku više se ne vrednuje porodica tako kako bi trebalo. Više niko ni ne pokušava da održi porodicu. Svi su na ono, u fazonu, ako ne ide, ne ide, razvedemo se, to je normalno danas. Nije to problem i kao to je to. Hoću da kažem da porodica treba svima da nam bude na prvom mestu. Prijatelji takođe, naravno, ali porodica jeste ta koja će uvek biti tu za nas. Kada ispadne sranje, kada je teško, kada je katastrofa, porodica će uvek biti tu. Znači, sada pričam i o roditeljima, pričam i o mužu, ženi, nebitno. Znači, hoću da kažem da je danas društvo počelo nekako manje da vrednuje porodicu, pokušavaju da spuste značimost, kako to da kažem, pokušavaju da obezvredne porodicu, kao da to nije bitno. Lako je razvesti se, svi se danas razvode, teško je sačuvati brak. I mislim da svi, ako počnemo da slušamo naše bake, deke, roditelje, svi oni, većina, su opstali zato što su čuvali porodicu, znači morali su da se odreknu nekih stvari, morate da se odreknete nekih stvari da bi sačuvali porodicu. Takođe, vaš partner treba da se odrekne nekih stvari da bi sačuvao porodicu. Mora postoji kompromis. Stalno pitate koja je fora, koja je tajna tipa braka, mislim, niko ne zna tajnu braka, ja tako mislim, i svi mi se trudimo da održimo brak što je duže moguće i ako je moguće do kraja života, jer svi mi maštamo, ja mislim, za ono jednom i zauvek, i mislim da treba da se mašta tako i treba da se razmišlja tako, jer ako se ne bude tako razmišljalo i ako se bude gledalo levo desno šta se dešava, znači onda katastrofa i onda ono zašto se i udavati, ako vidite da se svi živi razvode, niko ne ceni više brak onako kao instituciju, onako kako bi trebalo, i svi živi se razvode i onda ako tako gledamo, onda bolje da se ne venčavamo, nego da živimo zajedno pa dok ide, ako kad ne ide, onda se raskinemo. Mislim, ne bi trebalo da se udajemo, ajde tako da kažem. Uglavnom, hoću kažem da trebate vršiti kompromise, trebate slušati i čuti svog partnera, trebate, ne smete da idete tipa do tačke pucanja, da trpite i onda kad već sve ono kao dokurči, onda da puknete i da se odu u pičku materinu. Izvinjam se sad da pričam malo otvorenije. Uglavnom, ja stvarno hoću da apelujem na to da, pošto u ovoj godini jako puno ljudi se razvodi, razvelo se dosta ljudi. Evo sad, u Moskvi se isto dešavaju raspadi poznatih brakova, pošto ste mi svi živi pitali što se tiče Timatija, Rešetove i Šiškove. U suštini, Rešetova se sada razvela, mislim, nisu se ni venčani, mislim, su se rastali, ne znam da li su bili tipa venčani skroz, mislim da nisu, ali nije ni bitno, uglavnom kažu da jesu, to jest oni pričaju da kao jesu, ali u javnosti pričaju da nisu, uglavnom nije ni bitno. I oni su se čak rastali, dobili su bebicu, znači prelepog dečkića, i opet se, znači, razveo ovaj ili se rastao. Uglavnom, ne znam, to se meni ne sviđa, znači, treba ono happily ever after. Znači, znate možda i Samoilovu Oksanu, oni imaju isto četvora dece kao i ja, na primjer. Ona je udata za... udata je baš ono kao... raspisala. Uglavnom, udata je za repera, za Džigana, i imali su katastrofa na početku godine. Kad je to bilo? Nisam sigurna, ali možete da proverite. Imali su stvarno katastrofu i ona je, na primjer, ostala u braku. Iako je bila katastrofa, mislim, on je napravio baš sranje. Ogromna. Uglavnom, ona je odlučila da zadrži porodicu. To hoću kažem, i onda sad nju, na primjer, svi živi pljuju. Kao zašto ovo, zašto ono. Mislim, morate da... Dobro, to je možda preterivanje, to što je ona uradila. Mislim, ne znam, ja ne mogu da budem u tuđoj koži. Uglavnom, pričam o tome da se u ovoj godini mnogo brakova raspalo i da ljudi više kažu ono kao, ma dobro, šta ima veze, ode jedan, doći će drugi, i olako sve to shvataju. Ja mislim da bi trebalo da se trudimo, znači, naravno, ja ne kažem da treba da se pređe preko ne znam nija čega, ne kažem da treba da se pređe, prelazi, trpi, ne znam nija šta, ali hoću da kažem da uvek može da se reši stvar razgovorom, uvek može čovjek da se promeni. Mislim, svi smo mi ljudi, svi mi grešimo, ne može da...
mislim, ne postoji čovjek koji nije pogrešio u životu, ja stvarno tako mislim. I svi smo mi ljudi, kažem, svi grešimo, ali uvek može da se popriča i da se da se reši nešto, ono, kao da bi se zadržala porodica. Uglavnom, ne znam, znači samo sam ispred kamere i samo sam počela ovome da pričam, ne znam ni zašto, ali eto, jer ono kao imala sam 5 minuta 10 slobodno. Uglavnom, eto, samo apelujem na to da čuvate brak, da volite svog partnera i mislim da nam u ovom teškom vremenu porodica jako puno znači. Kažem, čuvajte svoje roditelje, bake, deke, češće pričajte da ih volite, češće, ne znam, sedite, posećujte ih, češće sedite sa mužem, vas dvoje, imajte, ne znam, romantičnu večeru, ili ako imate puno dece, stavite decu da spavaju pa napravite neku romantičnu večeru, ili odite negde, ostavite decu kod bake i deke, pa odite negde sami, lupam, dođite u hotel. Ako ne možete da ostavite svu decu kao ja, onda dođite u hotel, onda ostavite decu u jednu sobu, vi dajte na drugu pa imate romantiku, mislim, lupam sad, ali hoću da kažem samo da treba se truditi i treba održati to što, čemu ste jednog dana rekli tata, i to je to. To sam htjela samo da vam kažem, ne znam zašto, ali možda će ovaj video nekome pomoći, možda će spasiti nekom porodicu, možda će, ne znam. Uglavnom, širimo pozitivu, širimo ljubav i širimo dobrotu, jer će sve to uvek dobrom da se vrati. Tako da, eto, to samo hoću da vam kažem. Volim vas puno, ljubim vas i neka bi ovaj video kratak, ali sladak, ostane ovde. Tako da, čuvajte jedni druge, čuvajte porodicu, porodica je uvek na prvom mestu i tako treba da bude. Ne znam što sam sve napričala, sva što sam izmiksovala, lupetala, mislim, nisam lupetala, pričala sam samo iz duše ono što mislim i to bi bilo to. Ljubim vas puno, vidimo se, ćao!